Da li se Smederevska opšta bolnica i dalje nalazi u sistemu COVID bolnica Srbije? Dobar dan prvo. U principu da, mada je pacijenata daleko, daleko manje nego što je ono i praktično ono piku koji se dešavao negde u julu i početkom augusta, tako da je sada praktično za COVID pacijente određeno samo infektivno odeljenje na kome se nešto pacijenti kod koji postoji sumnja na COVID infekciju ili dokazana COVID infekcija i nema pacijenta po drugim odeljenjima, tako da od praktično prošle nedelje nam skoro sva odeljenja funkcionišu u relativno normalnom režimu rada. Koliko je ukupno pacijenata na infektivnom odeljenju? Pa trenutno je 11 pacijenata imamo koji su svi u srednje teškom do lakom stanju bolesti, znači nema pacijenata kod kojih je neophodna, kod kojih je neophodna mehanička ventilacija i koji se smatraju težim bolesnicima, ovo su neke srednje teške forme bolesti. Da li ima obolele školske dece? Koliko mi znamo, nema. Praktično dečje odeljenje nema pacijenata kod kojih niti ima sumnje na COVID, niti potvrđena COVID infekcija. A koji je vaš apel našim sugrađanima, bez obzira na to što je sada, kako epidemiolozi kažu, stabilna situacija? Stabilne situacije, broj pacijenata i broj dokazanih pacijenata sa COVID infekcijom u Smederevu je praktično ono što kažemo kaplje. Neki dan ima jedan ili nijedan, tako da je situacija stabilna, međutim, stabilna je samo zato što se pridržavamo mera koje predlaže i krizni štab, a to je nošenje maske u zatvorenom prostoru. Naravno, preporučljivo uvek kada je nemoguće održati distancu, naravno distanca od 1,5 do 2 od onoga sa kim razgovaramo i naravno izbjegavanje svih masovnih okupljanja koja se može predstaviti u potencijalni rizik. I sva, naravno, svi oni kod kojih se pojavi bilo koji od simptoma COVID infekcije, to je povišena temperatura, kasiće tegobe, uzmitku dijareje, otežano disanje, vidimo se ne bi trebali da se pojavljaju na poslu, trebali bi da, bar dok se ne dokaže da su negativni, ne radi.